Poštovani gledalci i slušalci, ja sam Aleksandar Mihajlović, a vi na Glasu Info pratite emisiju Glas penzionera. Naime, imam jednu lepu vest za sve nas. Ova emisija je snimljena u live, uživo, preno dva meseca, ali je na jedan volšeban način nestala. Pregledali smo sve, i fajlove, i uglove, i ćoškove po kompjuteru. Čak smo gledali i fioki, i ormari, i plakare, i podrumske prostorije, ali je nigde nismo našli i mislili smo neko je to slučajno izbrisao. Međutim, na volšeban način se emisija vratila. I to na mestu i na način gde niko to ne bi očekivao. Tako kao da je neko posmatrao i znao gde smo sve gledali i tražili, pa da se baš nađe na mestu gde nismo pogledali, jer tamo niko ne bi ni tražio u normalnim uslovima. Možemo samo da nagađemo kako je ta emisija nestala. Da li su neki mali zeleni ukrali pa je vratili, a među vremenu dobro izanalizirali, proučili, dali svojim akademicima da vide o čemu se radi i prevedeno na sve planetarne i međugalaktičke jezike poslali svim planetama i galaksijama sveta sa određenim zaključcima. Danas ćemo uživati sa tom emisijom uz tu emisiju. Iako sam bio učesnik u toj emisiji, sa velikim zadovoljstvom ću je pogledati i sa posebnom pažnjom da vidim šta je to moglo da bude zanimljivo toliko tim malim zelenim koji su uzeli emisiju i sada pošteno vratili. Link za tu emisiju možete da vidite ispod. Kliknite na njega i gledajte na miru i sa uživanjem. Ali dobro, pazite o čemu se radi i pokušajte da je prosledite svima. Ako je ona bila zanimljiva i malim zelenim, zašto ne bi bila i svima nama?